Ovim videom ćemo pokazati kako je moguće u našoj poliklinici od ovakvog stanja zuba u ustima, dok pacijent spava u opštoj anesteziji, posle samo 3 sata probuditi ga sa ovakvim izgledom provizornih mostova, a posle 3 meseca napraviti definitivne metalokeramičke mostove sa izgledom Hollywood smajla. Pozdrav svim pratiocima YouTube kanala Dental Implant Experata. Ja sam dr. Zvonko Ostojić, specijalista oralne hirurgije, a moja pretežna delatnost je ugradnja dentalnih, to jest zubnih implantata. Našoj poliklinici se obratio pacijent iz Nemačke, nemački državljanin, sa 2 pitanja. Prvo, da li radimo u opštoj anesteziji, i drugo, da li možemo kod njega u jednoj seansi, dok je u opštoj anesteziji, da izvadimo cistu iz sinusa, povadimo sve pokvarene zube, ugradimo po 4 implanta u obe vilice i odmah postavimo 2 provizorna mosta. Mi smo odgovorili da nema problema da sve to uradimo, ali da prethodno treba da nam pošalje 3D snimak njegovih vilica i jednu fotografiju zuba urađenu mobilnim telefonom. Posle 2 dana stigla nam je poštom disketa sa 3D snimkom. Analizirajući ovaj 3D snimak i poziciju zuba u ustima, konstatovali smo da je predlog koji je dat pacijentu da se svi preostali pokvareni zubi i korenovi povade i ugrade po 4 implanta u obe vilice najlakši način, ali potpuno pogrešan, čak i jako štetan za pacijenta u odnosu na drugo rešenje. Mi smo predložili pacijentu da se u opštoj anesteziji u gornjoj vilici izvadi cista iz sinusa i zub koji je prouzrokovao cistu. Zatim da ova 2 korena očnjaka očistimo od karijesa i uradimo resekciju na njima kako bi ih koristili kao nosače mosta, a da 7 korenova koje je moguće lečiti izvadimo. U donjoj vilici smo predložili da napred sve pokvarene zube izlečimo, a da sa svake strane donje vilice ugradimo po 2 implanta na kojima ćemo postaviti metalokeramičke mostove. Pacijent je ovaj naš predlog sa nevericom, ali oduševljeno prihvatio. Po dolasku u Beograd pacijentu su u bolnici urađene sve potrebne analize i pregledi pre opšte anestezije. Pa da pogledamo celu proceduru od početka u bolnici, preko izrade provizornih mostova do izrade definitivnih metalokeramičkih mostova po izgledu Hollywood smajla. Hallo? Guten Tag. Wie geht es Ihnen? Bisschen nervös. Sie dürfen kein nervös sein. Sind Sie müde? Nein, ein bisschen. Nein, ein bisschen. Haben Sie Angst? Nein. Nein. Okay, es wird alles in Ordnung. Langsam aufmachen, aufmachen. Na kraju da pogledamo rezultat ove hirurške intervencije posle 3 sata rada u opštoj anesteziji. Kao što se može vidjeti iz ovog rentgenskog snimka, u gornjoj vilici je izvađena cista iz sinusa, urađena resekcija 2 korena zuba i izvađeno 7 korenova zuba koji nisu mogli biti lečeni. U donjoj vilici je urađena resekcija ovog očnjaka, levo i desno su ugrađena po 2 implanta, a svi zubi u prednjem delu očišćeni od karijesa, lečeni i preparisani za privremene zube. Können Sie uns sagen, wann haben Sie Krankenhaus verlassen nach der Vollnarkose? Ich habe Krankenhaus am gleichen Tag verlassen. Können Sie uns sagen, haben Sie Schmerzen nach der Vollnarkose gehabt? Ich hatte überhaupt keine Schmerzen nach der Narkose. Haben Sie an diese provisorische Krone dran gewöhnt? Ja, die fühlen sich an, als wären es meine echten Zähne. Gefällt es Ihnen? Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut gefällt mir.
Sada ćemo skinuti provizorne mostove koje je pacijent nosio 3 mjeseca i na njegovim zubima ćemo cementirati metalokeramičke mostove, a na implantima ćemo mostove zašafiti. Pre početka cementiranja probat ćemo metalokeramički most. Sad ćemo probati donje krunice. Sada ćemo zašafiti metalokeramičke mostove na implantima. Zähne zusammen machen, bitte. Zubeißen. So. Nadam se da će ovaj video biti poučan onim pacijentima koji imaju sličnu situaciju u ustima i dilemu kako je rešiti. Do našeg sljedećeg videa u ime tima Dental Implant Experata pozdrav svim pratiocima našeg YouTube kanala.